Ja vas sve pozdravljam ispred udruženja Gergina iz Negotina. Posebno pozdravljam našeg predsjednika Nacionalnog savjeta Vlaha, gospodina Radiša Dragovića, koji nas je udostojio da bude sa nama na festivalu. Zahvaljujem svima vama. Ja se izvinjavam, ali ja moram da pozdravim mog učitelja, dr. Tomu Petrovića, koji me je naučio osnovama ginekologije. Ja mu se zahvaljujem sve što ja ću kratko samo da vam kažem o značaju ovog izdanja. Prvo moram da kažem da mi je drago što su autori iz mog rodnog sela Prahova. Krstanje Đulović i Vlastimira Brašević, koji nije s nama, on je na radu u Švedskoj. Tu je učiteljica Nena Petrović, koja sa uspehom uči decu u našoj osnovnoj školi predmetu Vlaški govor sa elementima nacionalne kulture. Ja sam bio na jednom času i ja sam se oduševio. I to je naš poznat umetnik, zvani Čo, koji će također govoriti o ovom projektu. Mi ćemo večeras promovisati knjigu A Šavor bit aj Batrnji. Tako su govorili stari. Vi znate da je 24. januara 2012. godine Nacionalni savjet usvojio latiničnu i ćiriličnu verziju vlaškog pisma. Mi smo iz udruženja Gergina zajedno sa Nacionalnim savjetom razvili veoma intenzivnu izdavačku djelatnost, tako da smo zajedno do sada štampali, mislim, oko 15, možda 16 knjiga. Pred vama se nalazi jedna iz posljednjeg izdanja našeg udruženja u saradnji sa Nacionalnim savjetom Vlaha, jer usvajanjem vlaškog pisma stvorena je mogućnost da sve ono što smo čuli od naših starih, sve te pesme, pripovetke, bajke, basne zabeležimo, da bi ostalo za potomstvo koje dolazi iza nas. Time jačamo našu kulturnu baštinu i ostavljamo trajan trag među našim Vlasima, jer znači sad imamo vlaško pismo i želimo sve to da ostane kao pisani trag. Ja vam se još jednom zahvaljujem što ste ovdje prisutni u ovolikom broju i da dajem reč učiteljici Neni Gugić da nešto da nam kaže. Dobro večer i od mene, Binja Cvenjit, Šibunasar. Ja sam jedina učiteljica na teritoriji opštine Negotin koja drži vlaški jezik sa elementima nacionalne kulture. Zahvaljujući tome što smo kao izborni predmet u školu početkom prošle godine uradili anketu i uveli predmet zašto smo dobili zvanično odobrenje od ministarstva tek u decembru ove godine i krenuli smo sa radom od decembra. Imala sam tu sreću da sarađujem sa gospodinom Vačelovićem koji mi je omogućio da dobijem svu potrebnu literaturu i dokumentaciju koja je za to neophodna. Tako da smo, zahvaljujući njemu, počeli sa usmenim govorom, a kasnije, kada nas je obavestio da možemo da koristimo i pismo, deca su već, pošto ja vodim drugi razred, već su počela da koriste u svom izražavanju i pisani trag, odnosno da se pisano izražavaju o onome što su govorili i što su hteli. Kada sam juče dobila ovu knjigu koju mi je gospodin Filčić doneo, prvo što mi je palo na pamet bilo je ovo je stvarno nešto što treba da ostane zapamćeno, a da nismo dobili ovo pismo ne znam kako bismo to preneli, jer se narodne umotvorine mogu prenositi usmenim putem, ali je to bolji i jači trag kada se zapiše i kada ostane ovako. Čitajući ovu knjigu mogu da vam kažem da me vratilo u vreme mog detinjstva i mnogo ovih izreka, poslovica koje je napisano. Prepoznala sam u čitanju, nasmejala sam se slatko jer je to baš ono što su govorili naši stari. Ovo je tekst, odnosno skup izreka koje su se koristile u našim domovima kad sam ja bila dete, a vrlo je malo broj onih starih osoba koje sad nama to mogu da prenesu. Tako da je baš veoma značajno i baš pohvalno za autore koji su se opredelili za ovakav način zapisivanja i kazivanja. Neću vas puno gnjaviti, ispričala sam vam ono najosnovnije što je trebalo da kažem u mom radu. Izabrala sam iz ove zbirke nekoliko ovih izreka za koje teško je bilo izabrati baš pogodnu neku, ali sam se odlučila za nekoliko koje su baš ovako upečatljive. Ambacat kapa,
baš je težno naučio. Kad kažemo za dete, da je nešto naučio, baš mu tako i kažemo. Are i njima buna, še mare še buna. Dakle, no je mare, no je nješ buna. To je moj komentar, to ne pišu. Kaže, gardu u propće nukadje, ničo date. To znamo svi. Ničo date. Bune Saraš i Hristosa Bijat. Da vam kažem na srpskom, tako, dobroveče i Hristos Vaskrs. Danas sa puno radosti doživljavamo praznik. Jedan praznik vlaški, praznik slike, reči i muzike. I lepo je što nam se to događa i lepo je što su se organizatori potrudili i danas ništa nije lako organizovati. Međutim, mi smo ovde u ovom prostoru sa posebnom pažnjom došli zbog jedne divne knjige koja ima lep naslov, a šabor bit ajbeten. Tako su govorili naši stari. Ja u ovoj knjizi mogu, u stvari imam jednu lošu, jednu dobru vest. Ajde, krenemo tako šaljivo, jer ovdje u ovoj knjizi smo i naišli na mnoge te doskočice, šale i tako dalje. Da krenemo se prvo s ovim blogom. Razgovarajući sa Krstom, koji je jedan od autora ove knjige, koji je uložio mnogo truda da se ovo, objasnio nam je da je malo ovo zbrzano, da nije bilo vremena da se uradi jedna dobra lektura i recenzija. Međutim, to ne umanjuje vrednost ove knjige. Važno je da je zapisano to i da su oni uložili mnogo truda da to sakupe, što je ovdje zabeleženo, i da tako se sačuva, da uđe na riznicu, jer svaka knjiga je u stvari riznica od zaborava. Vlasi su narod koji su rasuti po Balkanu, na sreću ili na nesreću nisu imali mnogo prilike da beleže svoje mudrosti, manje svoju istoriju, svoju umetnost, svoje postojanje. Vremena se menjaju i sada smo u prilici da eto ono što je ostalo, a ono što je ostalo je mnogo vredno, jer kroz izreke, poslovice, fraze, pojmove i tako dalje je ostala zabeležena mudrost jednog naroda i postojanje na određenom prostoru. Jer sve što je tvorevina uma se vremenom naroda, jednog naroda, nisu zabeleženi autori, vremenom postaje sve čistije, sve primenljivije i nikad zastarelo, jer svaka narodna utvorina, kao i oblutak koji je savršeni oblik kamena, kroz vreme postaje nešto što nas čini dostojnim postojanja na ovim prostorima. Sada, kada budete imali u knjigu u rukama kao ja, sigurno da će vas oduševiti mnogo toga što već prepoznajete. Imam malo zamerke, možda u prevodu dosta je bukvalno to prevedeno, možda će to u sledećem izdanju da to bude i možda treba se negde objasniti u kojim prilikama i kako i na šta se misli. Koliko god da prevod bude dobar, uvijek treba i neko objašnjenje, jer to je to. Negde i treba se uradi neki prepev, ne bukvalno, jer onda se to malo karikira i možda se bude to drugačije da se shvati. Čitajući ovu knjigu,
ono što ćete i vi sigurno primetiti, mnoge vlaške izreke se podudaraju sa srpskim. Ja mislim da ajde da ne budu poznati, ali dobar deo, a to je isto jedan dokaz, nepisani dokaz saživotu Srba i Vlaha na ovim prostorima. Ne bi mnogo, jer dok smo čekali predsjednike, malo ste se umorili, ali ja bih vam pročitao, jer verovatno i posle ovoga, se nudi nešto ti, da se popije posle ovoga. Ima vino. Iz visokog brda. Da, Dila Visoka. Aša. Ja ću pročitati samo jednu ovde izreku, gde kaže Đarfi apa buna, šibroska, artreša mane. Prema tome, popićemo posle nešto, međutim, treba da se radimo ovakve knjige i ovu knjigu treba doživjeti kao posticaj da se na tome radi još, ona zaslužuje jednu ozbiljnu analizu, ja sam je danas dobio i tako bavit ću se još sa njom i da postakne i neke druge da rade na tome, jer kao što je ona rekla malo pre, a i jedan naš prijatelj, etnolog Paven S. Durlić iz Majdanpeka u jednom svom stihu, i time bi završio, rekao je: umiru starci ko da gore knjige. Odlaze nam starci i sa njima odlaze ovo, mada u našim genima je dosta ostalo, ja mislim da smo u jedinstvenom svetu koliko smo upamtili, a nije nam se baš mnogo dalo. Hvala vam, eto toliko. Dva autora, Krsto Stankovića i Vidovića, danas se obrati. Posle ovakvih promotera i elokventnih i rečitih ljudi, ja ne znam što više da kažem, ali ajde par reči dok počne koncert. Ideja za ovu knjigu je potekla pre oko 3-4 godine, kada smo tako u običajenom vlaškom govoru nailazili na razne izreke, što bi rekli fraze koje su izgovarali naši stari. Žao mi je što sam se kasno setio da to počnem da beležim, ali eto, nikad nije kasno. I prva ideja je bila da knjizi damo ime Fure, Frati, Fere, Frike. Ali smo mnogi zamerili jer bi onda nas Vlahe povezali sa lopovima, tako da nije bilo baš preko da damo taj naslov knjizi. Najprije je zamišljeno da knjiga bude samo na vlaškom, znači onim pismom koji je usvojio Nacionalni savet Vlaha. Međutim, posle smo došli na ideju da ipak na neki način pokušamo da na adekvatan način prevedemo, negde prevod bukvalan, slažem se sa Johnom u potpunosti, možda bi negde trebalo dati i objašnjenje, jer na vlaškom nema isto značenje kao na srpskom i možda treba ono ko na srpskom čita da zna na šta se u stvari odnosi ta izreka. A treći je prevod, u stvari nije prevod, nego isto vlaški govor ispisan rumunskim pismom. Zato što ja sam bar mišljio da i u Rumuniji živi dobar deo Vlaha, koji se sada osjećaju Rumunima, ali im je ovaj govor poznat. Znači, u selima njihovim tamo govori isto koji mi ovde, samo što sada drugačije izjašnjavamo. Ali razumeće to što je tu napisano. Sljedeće što bih hteo da kažem, da se izvinim onima kojima vulgarne izreke nisu baš ovako prihvatljive za oko ili za uvo, ali toliko njih ima u vlaškom govoru da nekako nisam mogao da ih izbegnem. Učiteljica, nadam se da to neće čitati deci, čitaće one koje su, što bi rekli, onako prilagodljive za decu tog uzrasta. Na fotografijama su moji preci, počeli od moje prabebe, dede, čukun dede, čukun babe i tako. Ima i mene na fotografiji, rado da ličim na sebe. I još jedno, zahvalio bih se na kraju svim saradnicima koji su mi, znajući da skupljam ove izreke, usput po neku i dali, koju sam u mimohodu, što bi rekli, zapisao i stavio u knjigu. Oni su na kraju navedeni kao saradnici, izvinjavam se onima koje možda nisam tu naveo ili sam zaboravio.